stvarno. Da neko mi čuk i ostalo, razumeš? Ja sam pazala gubav i sve to da izgleda. On je seo i raširio je noge i ja sam sve ono, evo sad ću na njega kažu da ono je što je. Pa, ja verujem da sam isto, da sam našao da bi isto tako komentarisala, apsolutno isto. Ali bojim da ne priče, Milane, on je, ko su bile reklame, on je dražao, on je dolazio. Ne omete me. Vidiš ti šta se meni lepi? Ja sam bila i ramenom neki brown, baš su mi loše farbe. Da znaš, samo mi drastik, nemoj skučeno da mi primetiš. I da priđe na koji način da bi to zaustavio. Ono trenutka. Da, nisu to ljubavni manipulatori, ovo je realno što mi daje. Iskoro ti kažem, Milane, on, po te mjere, Dragan, ja gledam, da možda se manipulišite, on ju promijenio potpuno. On je njoj potpuno izgubila sve. Ona na trenutak, kao da se, samo sekundu će završiti, kao da se osvesti.